Ćao youtuberi, idemo sada za svaku od stranica ovde, gornja, desna, donja i leva, da definišemo posebno debljinu. Da li to može da se uradi, sad ćemo da vidimo. Znači za border style ćemo staviti onako čisto radi testa da bude sve solid, znači da bude puna linija i to radi. A border gornji, definišemo border top width. Znači širina za gornju stranicu neka bude 10 piksela. I rekli smo da idemo kao kazaljka na satu, znači ovako. Border right neka width neka bude 20 piksela. Saveujemo, refreshujemo. Malo pre nisam refreshovao, ali nemam veze, sad sam. Tako da znate da to radi. Idemo border donji. Border. Bottom. Width neka bude 40 piksela. Saveujemo. Refreshujemo. To radi. I border levi neka bude 80 piksela. Da ja kucam. Pitanje sad, border left neka bude 80, smo rekli, piksela. Saveujemo, refreshujemo. E dobro, sad smo skapirali kako da definišemo bordere koristeći top, right, bottom i left. E sad se postavlja pitanje, šta ako mi hoćemo da to uradimo na jednoj liniji, šta onda treba da radimo? Rekli smo da krećemo od 12, pa na 3 sata, pa na 18 sati, to jest na 6 sati pa na 9 sati. Da tako definišemo prošli put na jednoj liniji sve. Isti slučaj je i sad. Znači uradite border, dve tačke. Za gornju smo rekli da će biti koliko? 10 piksela. Za desnu smo rekli 20 piksela. Za donju 40 piksela i za levu 80 piksela. I sad, kad ja ovo saveujem. Ja treba da dobijem isti rezultat, znači ništa tu da se ne promeni. Ako dobijem različit rezultat, to bi značilo da sam nešto zabrljao. Border width. Ovo uvek zaboravljam. E, dobili smo isti rezultat, znači izvinjavam se, trebalo je border crtica width, to je bilo logično, ali meni nije logično, zato što mi pola mozga ne radi. Šta sam još hteo da vam kažem? Šta ako želite da definišete posebno boju sada za svaku od ovih ivica? Koristit ćete border, color. Ako želite da promenite, normalno ići ćete ovako za sve, pošto je solid. Međutim, mi nećemo za sve. Mi hoćemo recimo samo za left da bude. Border left color. Da bude red, a ovo ostalo da bude crno. E, to smo dobili. I šta bi sad tu bilo zanimljivo, kako da, sledeći ovaj princip gore, kako da i za boje uradimo da budu različite. Znači, isti ćemo princip da sledimo, border, color, pa gornja neka bude red, leva neka bude green, donja neka bude yellow, i leva neka bude blue. I to bi trebalo da radi. Znači, gornja, desna, donja, leva. Saveovali smo i refresh. I da li je to? Red je gore, green, desno, yellow, dole, blue, leva. E, 4 minuta, dosta smo ćaskali o bojama. Idem da renderujem i vidimo se u sledećem tutorialu.